kraja marta posetili smo Čuruga, selo u Žabaljskoj opštini koje je nadaleko poznato po izuzetnim ratarima. Tokom posljednjih godina u njemu je došlo i do razvoja stočarstva, prevashodno ovčarstva. Pa zato i ne čudi da je sve više zainteresovanih za tu granu poljoprivrede. Međutim, dok uzgoj stoke doživljava ponovni procvat, druga grana se polako i čini se nesumnjivo gasi. Nažalost, u pitanju je uzgoj životinja koje su nekada radile posao traktora bez kojih se roba nije mogla prevesti, a ni njiva obraditi. Naravno, u pitanju su konji i konjarstvo, zanimanje koje se radi iz ljubavi, a ne iz profita. Jer profita u tome jednostavno nema. Tokom posete ukazala nam se prilika da porazgovaramo sa članovima konjičkog kluba Čurug, koji stoji iza organizacije Čuruške fijakerijade. Želili smo da saznamo šta je dobra praksa u konjarstvu, kakav je stav države prema uzgajivačima konja, koji su najveći problemi i na kraju krajeva šta uopšte znači biti konjar. U praksi se kaže onaj koji voli konja kao životinju da je u praksi taj i dobar čovjek u prirodi, da napravimo neko poređenje. E sad, biti dobar konjar, to treba prvenstveno voleti, pa onda se pridružiti tom konju, maziti ga, paziti ga, negovati i onda na kraju na neki način ga iskoristiti, ako je moguće. Ne znam ni ja, tu neki ljubav ili ne znam šta, jer tu mi nikakav korist nemamo od tog, samo to je neki hobi, šta ja znam, ja nikad u životu nisam bio na moru, to meni je veće zadovoljstvo da ja imam moje ljubimce u štali neg da idem, mislim, na more ili bilo gde. Znači biti dobar konjar, samo voleti konje i ništa drugo. Jel sami ste sad rekli da nemaš nekog priplodnog materijala za prodaju ili ovamo, onamo, nema tu neke dobiti, nema tu ništa. Znači jednostavno samo ljubav i ništa drugo. Nema od tog ništa jednostavno. To je samo ljubav, jedno u kući da ne voli to nema držanja više tog, to je bezdaljno. Znači, ako ima četvoro članova u kući, moraju svi četvoro da vole da bi to postojalo i da bi opstalo. Ako ne vole, nema šanse da će biti. Stočari žive od prodaje stočnih proizvoda poput mleka, mesa ili priplodnog materijala. Činjenica da većina konjarstva smatra potpuno neisplativim navela nas je da postavimo pitanje. Na koji način konjari u stvari prave profit? Nekad su se ljudi bavili sportom, i gdje su bile recimo i održavani te kasačke trke, gdje su bile i određene novčane premije, pa su ljudi eto jednostavno se time bavili i ulazili u te trke i dobijali su neke profite. Međutim, danas tu malo rade i dopinzi i svašta, tako da je danas na pošten način jako teško doći do bilo koje nagrade. Možeš konja trenirati svaki dan i kad izađeš na stazu, oni koji su izdopingovali konja, taj nosi normalnu pobedu, ti praviš gubitak. Tu nikakav zaradu mi nemamo, šta nešto malo prodamo, ali to sitno, mislim te velike ergele, oni su malo naduvani i njihovo vredi sve, naše ništa, i tako da mi ako i nešto prodamo, to za sitne pare možemo prodati. Vas mogu da pitam, kako se kreću cene konja? Pa, od 500 evra do 5000 evra. Od čega zavisi? Pa zavisi i od od kupca. Najviše zavisi. Ako ne možete naći kupca, ne treba nikom ništa. Ako nekom nešto, neko nešto zavoli, onda plati i tako to ide. Pa čim držimo, znači da možemo da izdržimo, a profita nema. Znači od njih nema koristi nikakve, nema neke zarade. Jedino što idemo na neke te manifestacije koje se održavaju, fijekirijade, dobijemo nekad neki pehar, skroman, neku nagradu i majicu ili šta ja znam, zahvalnicu, to je sve. I dok subvencije stočarima predstavljaju značajan faktor u proizvodnji, čini se da za konjare nema mesta u budžetu. Naime, dok se u Hrvatskoj dobijaju subvencije na većinu rasa, u Srbiji konjar, za recimo lipicanera, ne ostvaruje pravo ni na kakve subvencije. Država nema nikakvog stava i nema nikakvog razumevanja prema konjarima, bar do danas, i nema nikakve koristi. Čak recimo ni te subvencije koje su na nekim određenim životinjama već prihvaćene i priznate, počev od koza, ovaca, teladi, krava, bikova, kod konja je to nešto izgubljeno. E sad, bilo bi pošteno da država i tu povede i da baci neki akcenat i na to, pa da i oni koji drže
konja i koji se bave konjarstvom mogu na neki način dobiti neku pomoć, recimo, eto, to je praktično pomoć od države. Trenutno razumevanje nije nikakvo. Konji nisu priznati, nemaju ni subvencije, nemaju ništa, dok bikovi krave imaju, ovce imaju, koze imaju. Za sada nemamo ništa. Nije niko ništa rekao, niko ništa nije do sada obećao, ali mi njih volimo, tako da tu nema veze, mi ćemo njih držati i dalje. Hoćete li odustati ukoliko se stvari ne pravi? Neću odustati. Dobro bi bilo da se nešto preduzme i da država pomogne, ali mi odustati od njih nećemo. Stav države je nikakav prema konjarstvu. Njih jednostavno to ne interesuje. Pčelari su pčelari, stočari su stočari, svi imaju neke subvencije od države. Konjari, oni ne spadaju nigde, oni nemaju nikakve subvencije, ništa ne. Sad, da li će se to menjati, da li neće, nemam pojma, ali čisto sumnjam. Njih to jednostavno ne interesuje. Gde mislite da biste trebali, da bi trebali konjari da spadnu? Pa, govorim u stočare, mislim, to je neka grana koja, uglavnom, ti ljudi taj deo posla i rade i odrađaju. Taj svaki čovjek ima da lovce, da li krave, da li bikove, da li svinje. Ali međutim, od tog ništa nema. Ako i treba neki pare da dobijemo za fijakerijadu, to treba moliti, 100 papira napraviti, mislim, za neku košarku ili šta ja znam, fudbal, daju pare za nas konjare, ništa tu nema, ali ja mislim da tu od jednog konjara da izađe na manifestaciju, njemu to 10.000 evra košta, cijela oprema, fijaker, konji, mislim, mi dosta ulažemo, a od države ništa ne dobijemo. Međutim, nedostatak subvencija nije jedini problem sa kojim se konjari u Srbiji suočavaju. Nema tu nekog velikog problema. To je problem, recimo, što je sad država, nju jednostavno ne interesuje konjarstvo. Ali, recimo, mi idemo po tim manifestacijama i svugde, moraš da vadiš krv da bi bio konj ispravan, mora da bude konj čipovan. Znači, država je nametla neki svoj deo koji je nametla, a za uzvrat ne dobijemo ništa. I svake godine to traži, znači veterinarske stanice žive od tog, od nekog dela, svi imaju neki svoj car, jedino mi nemamo ništa. Problemi su najviše ova matična služba koja pedigreje rade za mlade grla, ždrebade, obeležavanje ta. To se jako dugo čeka i jako, ne znam zašto, ali jako sporo ide. Malo je problem umatičenje konja. Svi mi tražimo da to bude umatičeno, da bude sve po propisu, ali mi imamo tu par čovjeka, jako su zauzeti sve vode i krave i ovce, sve. I onda konje najmanje ih interesuje i to jako i sporo i rade. Kažem, sad prošle godine u januaru, 19. januara, pedigreje su uplaćene za konje, mi ni dan danas nismo dobili. Ko su bilo opravdanje? Pa to nema opravdanje, to radi jedan čovjek, barem tako oni kažu, on je zadužen za to, on viče da je prezasićen s poslom, ne može da stigne i bit će sutra, bit će od nedelje, a to bude i godin dana. Na osnovu svega rečenog priupitali smo gospodu iz konjičkog kluba Čurug, smatraju li da postoji budućnost za konjarstvo u Srbiji? Pa trebalo bi da bude. E sad, da li će se od toga nešto ostvariti, mi bi konjari iskreno rečeno voljeli. Veliki je to ulog, recimo. Ja imam nov napravljen fijaker, imam opremu potpuno novu i to sve košta u hiljadama evra, koje sam ja eto izdvajanjem i na uštarb neki drugi način, to sam uložio u to, da bi eto imao, da mogu da se provozim i da idem negde na neko takmičenje i eto, to je to. Ja mislim da ne postoji. Državu uopšte to ne interesuje, to što ima par kuće u selu koje drži, to je u svakom selu tako. Mladi kao mladi, ima ih, ali to više voli da sedne, da vozi, da jaši, da tera, da bilo šta, nego da hrani to. Dok ima malo starijih ljudi, to će opstati, a posle tog ne verujem. Slabo, ako ne dobijemo neke subvencije, neke pare, slabo ima to u vajde, jer sve manje i manje, jako puno to i košta i sve manje i manje ljude i drže. Ne znam šta da kažem tu, da li ima, da li nema, ali ja opet se vraćam na to da mi njih volimo i mi ćemo njih držati, pa bez obzira na sve.
Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.